Pozdrav Aleksandra, pozdrav za sve tvoje heroje i heroine i oni koji to jesu, a još ne znaju. Mada ja mislim da svaki čovek je heroj. Par puta sam pokušavala da snimim ovaj video, nekako mi nije išlo. Međutim, mislim da je sad jedan od tih trenutaka kada bi to moglo da bude super. Naime, ovo oko mene je staza, jedna od tih najviših staza u Niškoj banji. Toplo je preporučujem za meditaciju, šetnju, odmor ovde za spoznaju sebe. To je jako, jako bitno. Zašto sam odlučila da jutros baš snimim ovaj video? Podsjećanje na Facebooku, jutros mi je izašao tekst o prošle godine, posle par dana moje jedne operacije, napisala sam jedan tekst kako sam ja zapravo to pregurala. Ja neću da vam pričam o sebi, mojim interesovanjima, ima ih jako puno i to ne bi moglo da stane u 10 minuta, ali mogu da vam napišem, to jest da vam ispričam šta čovek kada se susretne sa životnim izazovom može da proživi i da doživi. I kako sam se ja suočila s tim. Naime, mi mnogo puta čitamo knjige razne, Louise Hay, Brian Tracy, John Maxwell, Siniša Ubović, sve to nekako se provlači, Coelho, čuveni alhemičar, ratnik svetlosti, mnogo divnih knjiga sam pročitala i sad to su bila razne iskustva koje ja zapravo nisam, svidjeli su mi se citati za određeni period mog života, ali suštinu svega toga sam shvatila tek onog momenta kada sam dobila dijagnozu da imam početak nečega. Onda sam osvestila da čoveku od straha može i da premine, ali da jednostavno može to da prihvati i samim tim što sam čitala te sve knjige, shvatila sam da su svi ti izazovi zapravo prikriveni blagoslovi. Kaže, kada smo mi u nekom velikom kontrastu, što bi rekli naša deca, u bedaku, mi onda Bogu, univerzumu, Allahu šaljemo jednu, da kažem, želju za ozdravljenjem, izbavljenjem i svemu tome. Naravno, ja sam ušla na Google, iščitala šta sve to nosi i shvatila sam da sam privilegovana žena, da sam jedna od 2-3 na 100 koje se otkriva rana faza kancera grlića materice. Naravno, nikom nije lako, neću reći ni da je meni bilo lako, ali sam ja jednostavno to prepodne isplakala i rekla sam, aj sad ovako, ja ću da legnem da spavam, a ti Bože preuzmi. Ako je došlo moje vreme da odem, ja sam zahvalna jer verujem u neke druge dimenzije. Ako je moje vreme da ostanem, pokaži mi zašto se ovo meni desilo. I onda sam u svojoj glavi počela da smišljam priče. Kako ću možda nekog da upoznam, možda ljubav mog života, neki doktor, bolničar, možda ću nekom biti ohrabrenje, možda ću steći neku prijateljicu. U momentu, to mi je baš priča taj jutros, kada sam prvi put navlačila te čarape da ne bi došlo do tromboze, ja sam zamišljala da su to čarape iz seksi shopa, da ja sad ću da se prošetam, da sam prosto kao u doručku kod Tifanija, onako, sad samo mi treba jedna muštikla. I dani su se zaista, da kažem, nizali. Ono što je meni bilo poražavajuće jeste što ljudi u takvim odnosima razmišljaju da li ću se dovoljno svideti nekome, da li će me muž hteti, da li ću biti invalid. Meni je to bilo jezivo, jer zapravo kakvi god da ste, mršavi, krupni, s velikim grudima, malim grudima, zdravi ste,
Pa ima li većeg blagoslova od toga? Ja imam tu jedan zub koji mi je jako štrčao, godinama mi štrčao i prosto imam takvu vilicu. Ja sam ga zavolela, shvatila sam da sam u stvari zbog tog zuba zaista posebna. Ono što sam zaista tada odlučila jeste da sve ono što ja jesam, a to je, ja sam jedna velika, velika devojčica u telu žene, da proživim ovo kao jednu igru i kao jedan san. Mnogo toga možete da otkrijete. Ja sam u tom periodu otkrila ljubav prema goblenima, međutim, mogla sam da vezem samo određene boje i zapravo sam skontala da su to bile čakre s kojima sam ja imala problem. Znači, to su bile žute, narandžaste boje i istražila sam i terapiju bojama. Sada, evo, posle godinu dana, nešto što je meni bilo nezamislivo jeste da sam 3 nedelje skoro sama na godišnjem odmoru, da ni jedan jedini dan meni nije bio dosadan, da sam ovde upoznala divne ljude, a upoznala sam jednu fenomenalnu osobu koja se zove Slađana Tešić, moja malenkost. Susrela se sa raznim izazovima. Videla sam jednog muškarca koji grli drvo i to me toliko oduševilo. I život je jedan velika avantura. Ovim videom želim da vas ohrabrim da sve je za neko veće dobro. Mi svi u životu tragamo za nekim ljubavima, partnerima. To je sasvim prirodno. Ali kroz ovakve situacije otkrijete da možete da saznate šta je beskrajna ljubav, da možete da zatvorite oči i zamislite da ste slepi, da li bi ta osoba bila pored vas. Možete da se usudite i da se pokrenete. Fascinirala me je gospođa koja, mislim da je rekla da ima oko 70 godina, koja crta, koja piše. Znate, vi u 80 godina možete da se zaljubite ludo. Banja je idealno mesto, ne da gledate bolesne, nego da gledate pažnju osobe jedne prema drugoj. Da vidite s koliko nežnosti i ljubavi partneri pružaju ruku jedno drugom. Naravno, u Banji ne dolaze samo bolesni. Dolaze ljudi koji vole tišinu, koji meditiraju, koji, žele da sebi ugode. Ono što sam ja ovog jutra pronašla i zašto sam mislila da je ovaj video idealan, sada ću i da vam pokažem, to je zapravo čime možete vi malo i da istražite, možda napišete neku i knjigu, ko zna, pošto vidim da tu ima raznih interesovanja, ali što ne bi svakako trebalo da se zaboravi. Tananam. Ovo je vidovdanski cvet, sad ne znam koliko se to vidi, i moja baka je govorila da se on, pogledajte, da se on nekada stavljao u vodu i mlade devojke su sanjale uveče onog za koga će se udati. Tako da, eto još neka pričica, možete ovo vreme da iskoristite da upoznate sebe, upoznate druge, shvatite koliko je život lep, pa čak i ako ste u gradu na 30 i nekom spratu, spustite se peške. Idite 10 puta gore dole, možda upoznate nekog. Ali ja od srca želim da upoznate sami sebe. I ako dođe trenutak da odete, želim da vas ljudi pamte. Ne po bogatstvu, novcu i parama, nego po ljubavi. To se nikad ne zaboravlja.